Govorili smo već ranije o zadužbini Mome Kapara, tako, I jubilana 10. nagrada. Odlazi u ruke jednog mladog slikara, da ne otkrivamo puno, da pitamo Ljilju, može? Tako je, na 10. godišnjicu odlaska, Ljilju, smo tako rekli prošli put. Tako je, on je samo, da, on je samo fizički otišao. Dobar dan I drago mi da vas vidim. Kako ste, dobro? Fantastično. To mi je drago. To mi je drago. U stilu Mome Kapara, fantastično. Tako je, odgovor. A i voleo je nedelju I moramo nedeljom da budemo dobri. Uvek nedeljom da. I da. Jel tako? Kad je mogao da ide na reku sa zadovoljstvom da ne radi. Da, da, taj dan što je Bog dao da se odmara. Čuo sam da imate jednog mnogo dobrog mladog akademskog slikara, to je istina. Ne imate nego da je dobio nagradu Petar Mošić, jel jeste? Tako je. Pošto je ovo 10 godina kako je Moma otišao, pa 10 godina koliko postoji zadužbina, pa 10 godina kako dodeljujemo nagradu I ove godine... Nagrada je pripala mladom slikaru Petru Mošiću. Dobar dan, Petre, dobrodošli u Šarenicu. Da upoznamo gledaoce Šarenice I sa Petrom. Petre, nemate ovoliko godina koliko je Ljilja ove decenija naređala, ali sigurno se sa posebnom emocijom uvek setite Mome Kapara, pa brojne su nagrade I za vas, ali verujem da je ova nekako... Ovo je posebna zaista. Ovo je posebna I velika mi je čast što sam stari prvi iz mlađe generacije slikara koji je dobio ovu prestižnu nagradu sa ovakvim značajnim imenom iza sebe. Nego šta. Ja želim samo da kažem da od ove godine tako smo odlučili dodeljujemo nagradu mladim umetnicima I mislim da je to jako važno svi pričamo I da treba da pomažemo mlade ljude uopšte, a naročito umetnike, jer stvarno živeti od umetnosti je jako teško I divim se svakom ko živi od umetnosti, od slikarstva, od bilo koje, od slikarstva posebno. Tako da I naš generalni sponsor Pošta Srbije je to podržala I novčana nagrada I ova divna plaketa od srebra koja je već tradicionalna. Hvala što ste nam je doneli danas. Da. Petre, jednako lepo govorimo evo I nakon decenije o Momi I kao novinaru I kao piscu I kao slikaru. Je li vama sad ovo neki poseban elan za dalje? Pa kako da ne? Mislim I čast I naravno jedna odgovornost da prosto istrajem u tom kvalitetu jer prosto ljudi koji stoje iza ove nagrade su prepoznali kvalitet upravo u meni I to je velika odgovornost između ostalog. Petre, oko 15-ak samostalnih više stotina za nekih grupnih izložbi, je li tako? Tako je. I šta veše Glo'Art fondacija u Belgiji 2019. proglasila vas? Za jednog od najboljih mlađih umetnika koji je gostovao u Belgiji. Bravo, bravo. Bravo. Nagrada ide u prave ruke. Nisam sumnjala uopšte.